Veliki pozdrav svima, ja sam Milana i planiram da sa vama razgovaram o umetnosti i književnosti. Naime, završila sam srpsku književnost na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu i završila sam master rad na temu iz Andrićevog stvaralaštva. Ono što je moj prvenstveno cilj jeste da razgovaram sa svima vama i da pokrenemo temu o Andriću, jer je Andrić moja ogromna ljubav od najranijih godina i želim prosto da razgovaram sa ljudima sličnih interesovanja i da iznova preispitamo Andrićevo delo, a naravno i da govorimo o njemu kao čoveku i da se bavimo njegovim likom. Učesnik sam na različitim međunarodnim projektima koji se takođe tiču Andrićevog lika i dela, ali u vezi Ćopića. Međutim, i tu sam komparativno proučavala Andrića sa pomenutim piscem, što je, kako su mi tada ostale kolege rekli, jedinstveno u svetu, tako da se nadam da će vam moja istraživanja i rezultati mog rada biti zanimljivi. Počela bih naravno pre svega da govorim o znakovima pored puta, to je bila i moja master tema i to je knjiga koju zaista obožavam i po rečima mnogih ljudi, mnogima omiljena. Dakle, bavit ćemo se na samom početku znakovima pored puta, knjigu koju svi negde držimo kao našu Bibliju pored kreveta, vodimo se različitim citatima. Ja ću vam u nekoliko serija, kako videi ne bi predugo trajali, pokušati da objasnim svoj lični doživljaj i svoje viđenja Andrića i njegovih dela, između ostalog naravno znakova pored puta. Ono što je interesantno meni, ja ću pokušati da vam prezentujem. Dakle, ovo neće biti isključivo naučno, strogo, objektivno, jer ja negde nikada nisam ni posmatrala i gledala književnost kao na nešto što treba da se stavi u određene oklope i forme. Naravno, to je neophodno kada smo studenti i kada se bavimo naukom, ali kako bi približili Andrića jednoj široj publici i kako bi zainteresovali ljude, smatram da je potrebno da svemu tome damo jedan lični pečat i da pokažemo pre svega emociju prema onome što radimo, dakle, bez obzira što mnogim naučnicima ne prija možda takvo viđenje i takva analiza i proučavanje nečijeg dela, ja sam se odlučila da sa vama podelim na koji način ja to sve vidim i doživljavam, da čujem vaše konstruktivne kritike, savete, ali prosto da radimo na umetnost, jer kako sam čula od svojih kolega, ali i ljudi koji se ne bave ovim poslom, svi smo negde željni da na TV-u vidimo nešto što bi nam bilo interesantno, nešto što je drugačije, nešto što će nas oplemeniti i negde gde ćemo moći da radimo na sebi, a prosto nam taj sadržaj nedostaje. Tako da ću ja početi sa nekim serijama, za početak o znakovima pored puta, nakon toga ću govoriti o romanu Gospođica, koji sam sagledavala sa različitih aspekata i bit će veoma zanimljivo u današnjem vremenu sve to sagledati, jer ja smatram da i književnost treba negde da nas nauči kako da se mi nosimo sa životom, kako da ovladamo nekim situacijama, na koji način nečemu da priđemo, kako da se lakše snađemo, a ne prosto da reprodukujemo to što smo pročitali ili naučili. Tako da, eto, nadam se da će vam se dopasti i da ćemo imati uspešne saradnje. Ja bih naravno pozvala sve svoje kolege i one koji se tako osjećaju, umetnike, koga god ovo prosto zanima, razumeo se on ili ne, čitao mnogo o tom ili tek počinjao da se prosto pridruži. Možemo zajedno nešto praviti. U planu su naravno književne večeri, objavljivanje knjiga, radova, svašta nešto, ali evo za početak će ovo biti način na koji ćemo se družiti. Šta sam još htela da vam kažem? Evo, reći ću zašto sam se odlučila prosto na ovakav način. Ja sam negde Andrića zavolela veoma rano. Sa nepunih 9 godina sam pročitala Na Drini ćupriju i to je nešto što je mene apsolutno kupilo. Možda je, mislim, sigurno je neobično da je meni mama pred spavanje pričala umesto nekih bajki, da kažemo prigodnih priča za decu i u spavanki, uvek mi je prepričavala različite romane, jer je njena želja prosto bila da studira književnost.
tako mi je prepričavala nečistu krv od koje sam se uplašila da mene neko neće da proda ili tako nešto. Uglavnom, jednom dana mi je pokušala da prepriča Andrićevo delo i rekla mi je da, ali to ne možeš ni razumeti, to moraš osetiti. I to je meni toliko nekako odzvonilo da sam ja sa 9 godina, praktično kad sam naučila, pa teško sam naučila da čitam, čim sam naučila da čitam, sa 9 godina, znači u tom nekom najranijem dobu ja sam uzela i za nepuna 3 dana pročitala knjigu. U tom trenutku naravno ništa nisam razumela, nisam znala da je ćuprija sinonim za most, apsolutno ništa nisam shvatila iz knjige, ali sam sebi tada još rekla jednog dana ćeš ovo znati, jednog dana ćeš ti ovo razumeti, doći će taj trenutak. I prosto Andrić je neko ko je mene uveo u svet književnosti, uveo u ovo što sada živim i svih ovih godina i to je prosto nešto što ja jesam. Nekada mi se činilo i što Andrić kaže, negde taj posao je prelep, ali i kako se i njemu činilo, možda bi život bio lakši da ne krenemo tim putem, ali prosto lepši sigurno ne bi bio i to je nešto što je prosto nekome dato ili nije i jednostavno ne treba bežati od sebe i svog bića. Tako da moja namera jeste da vam pokažem koliko i kako volim Andrića, zašto i na koji način ja vidim, tumačim, razumem njegova dela. To će naravno biti na naučnoj osnovi, pomenut ćemo mi svakako značajne i relevantne proučavaoce njegovog dela, ljude koji su negde neizbežni, a sa kojima se ja slažem, to jest saglasna sam sa njihovim stavovima i mišljenjima koje su izneli u delima, ali svemu tome smatram da je neophodno dati lični pečat i to je zapravo moj cilj. Znači da svako od nas izrazi ono što želi i što misli da treba kroz književnost, jer književnost treba da bude povezana sa životom, jer ako nije, prosto ja lično ne vidim njenu svrhu. Eto tako, pa nadam se da ćete pratiti moje videe i da ćemo lepo sarađivati i naravno da ćete mi slati komentare i svoja viđenja i da ćemo prosto zajedno napredovati i da ćemo uspeti da približimo i ljudima koji možda ne vole književnost, koji nisu toliko prihvatili prosto da čitaju, koji ne znaju mnogo o Andriću, da ćemo ih zainteresovati. Naravno, govorit ćemo i o nekim intrigama iz njegovog života, govorit ćemo o njegovoj ljubavi sa Milicom, govorit ćemo o njegovoj diplomatskoj misiji, o tome da li je Srbin ili Hrvat, dakle, bit će različitih tema i nadam se da ćete pratiti i da će vam biti zanimljivo. Eto, to je za sada to i veliki pozdrav i hvala vam svima.